puls nam nije jedino merilo dobrog intenziteta. Znači, s druge strane imam srca koje idu i na 110%. Tako je srce. Sad, ako bi njega ograničavali, on bi sve vreme bio u podtreningu. To sam imala i ovde, znači, pacijenata koji dođu, odnosno klijenata i kažu ja nešto se trener uplaši ili ja se plašim, meni non stop kao po onim zonama viče da sam ja u 4. zoni, a kaže ja se ne osjećam i samo mi govori smanji, a ja kaže kad smanjim dođemo u fazu da džogiram ili da hodam. I onda im ja objasnim, onda dođemo na test i vidimo da to srce nije došlo na, evo sad kod Marijane smo došli na 186, što je tačno 100%. Ali imam srce koje ide na 192, 195, razume? I sad ono crveni se, ali to je takvo srce. I ako mi vidimo da je ono strukturno dobro, da normalno dobije krv, da je u ritmu, nema nikad, to je takva reakcija kardiovaskularnog sistema na tu vrstu napora. I pratimo, ako to, obično smo imali fudbalere koji čitavu karijeru idu na 110%, tako im radi srce i ništa je živi, zdravi i tako dalje, ali onda njegove zone nisu na osnovu teorijskih tih i tako dalje, nego su njemu zone pragovi mnogo viši, to je njegova i onda tu, što se kaže, jednog možete da pretrenirate i da mu kažete šta se foliraš, pokazuje da je taj čovjek metabolički mrtav već, znači ne može laktati da pojedoše, a ovog drugog možete da bude u podtreningu i da kaže pa šta mi sad usporavaš, a ja imam osjećaj da mogu više. Znači puls nam nije jedino merilo dobrog intenziteta, znači, ali sad ovako kad dobijemo u realnim uslovima kako se ponaša njen puls, kako se ponaša vaš puls, znači onda vi dobijete, i sad smo izneli pragove trenutno prema direktnoj razmjeni gasova, onda vam formulice ne trebaju, onda evo, ovo je direktno merenje.